Ćao, ja sam Ljuba i dobrodošli na još jedan video na RefreshTube kanalu. Danas ćete moći gledati kako prvi put igram Destiny 2. Živeli! Evo nas u igri, a za vas koji niste upućeni, ovo je free-to-play igra na Steamu, vucačina iz prvog lica sa RPG elementima i sa svakom igrom koja ima RPG elemente, mi možemo da pravimo našeg lika. I ovdje možemo da biramo između tri klase, to su Titan, Hunter i Warlock. Warlocka biraju kukavice, zato što se oni kriju iza nekih mađija, to nas ne zanima. Titana također biraju kukavice, jer se oni kriju iza tog nekog njihovog debelog pancira. To nas također ne zanima, mi smo pravi borci i mi ćemo biramo Huntera. Možemo čak da biramo i rase, doduše postoje 3 rase. Od toga je jedna rasa robot, koja nas ne zanima. Tako da ćemo budemo ovim vanzemaljac, jer koliko sam ja primetio ovde, možemo da biramo boju kože, i očiju, i kose. I ovaj čovjek će da bude šareniji nego nešto jako šareno. Što ne mogu da mu uredim facu i onda mu napravim da ima ogromne uši, ogroman nos i minijaturne oči. Ali dobro, šta da se radi. S obzirom na to treba bude borac, treba mu nešto što će biti jedva primetno na bojnom polju, nešto što će praktično služiti kao kamuflaža, tako da je ljubičasta boja kože apsolutno idealna, jer ko bi video ljubičastu boju negde u prirodi. Što se tiče usana, mogu mu da dam boju usana, bit će crno. Izgledat će kao metalac. A oči će da mu budu fluorescentno zelene. Prelazimo na kosu, imat će ponovo ovu kosu prosječnog metalca, ali neće biti crna, nego će biti teget. Jer mislim da teget bolje izgleda. I to je to, stvarno. Očekivao sam malo više. Očekivao sam da ćemo imati prilike da biramo, da ga malo bolje uredimo. Ili nešto obrnuto od toga. Neko me budi. Mislim da je previše rano za školu. Vidim da je dalje mrak napolju. Tako da zaista ne treba se budim. A ne, ovo je podne. Već kasnim. Zašto mi je roditelj u obliku robota? Ti nisi duh, ti si robot. Dobra rukavica, ovo bi u Counter Strike-u koštalo jedno 300 eura. Vidit ću mnogo stvari koje ne razumem. To je moja svakodnevica. Mogu sad da krenem? A ne, ovo je bio samo cutscene. To znači da će gameplay da bude jedno 3 puta ružniji od ovoga. Nije 3 puta ružniji. Izgleda dosta fino. Pazi, s obzirom da sam ja prošli video završio tako što sam pao sa velike visine, sad ću probam da ponovo, da započnem ovaj video tako što padnem sa velike visine i ja sam prijatno iznenađen ovim, jer ne postoje oni nevidljivi zidovi koji ti ne daju da skočiš. Ja mogu da skočim kao Ivana Španović. Ej, vidi cveće koje mi se slaže uz lice. Nije dovoljno ljubičasto, ali razumete šta hoću da kažem. Čekaj, zašto je ovaj zvuk pozadinski ovoliko hororističan? Valjda ne igram horor igru. Počinjem da se brinem. Da su mi ljudi lagali i da ovo nije RPG, nego je jedna vrlo, vrlo horor igra. I da ću ja biti vrlo, vrlo uplašen. Doduše, moram priznam, ova igra lepo izgleda. Mada, ja kao igrač koji igra isključivo Counter Strike, otprilike svaka igra posle 2012. mi izgleda super. Pa ovo nije valjda horor igra. Biću vrlo razočaran ako jeste. Da, ono su čuda. Koje se nalaze. Da, ajde, dobra, imam pušku. To neće biti toliko strašno. Naprosto mi je nišan. Kakvi su ovo uslovi? Mislim, ovo zaista nije u redu. Ajde. Krećem da se pomeram i spreman sam za bitku. Ono što sam hteo da kažem... Okej! Nisam očekivao da ću biti odmah baš spreman za bitku. Ali dobro, ako smo već krenuli, ajde da krenemo. Trebalo mi je samo jedan ceo šaržer da uspijem da upucam obojicu, ali dobro, šta se radi? Šta je to? Zašto ova igra pokušava da me plaši? A čekaj, mislim da ću ga poštedim samo zato što je na velikoj daljini. Pa neću.
Mogu vidim svoju senku. Iz nekog razloga vrlo detaljno. Ali mi se sviđaju ove igre da mogu da vidim svoju senku. Ti mi nisi interesantan, tebe niko nije pozvao ovde, ovog do duše jesam, zato što sam baš razmišljao da ga upucam u glavu. Ali ni tebe nisam želeo da pozovem. Mislim da sam dobar. Bugarska zastava. A ne, ruska zastava, ovo je plavo. Sviđa mi se kako se skoncentrišem na bitku koja traje. Morat ćete pojačati malo težinu ovoga, jer se ja krećem kroz ovaj nivo kao brzi voz. Znači, nemaju šanse protiv mene. Ja mogu da bacam noževe, pa ovo je najbolja igra svih vremena. A imam i neku super moć. Kako se aktivira super moć? E? F, evo ga! Postao sam vatreni Superman. Ovo nije dugo trajalo. Mogu i ja da bacim he granatu, znaš ti to, a? Ne znaš to. A tebe ću... Čekaj, mogu i da ih udarim nožem i da bacam nož ka njima. A nemam više noževa. Ti nisi interesantan, Makse. A i ti isto. Pokušavam da se sklonim zato što je ovaj prilično agresivan ovde. Ovo će da bude cool. Ovo je bilo cool. O, moram da priznam da je bilo dobro. Čekaj, zašto ne mogu da te upucam? Ok, sad sam uplošen. Ako ne mogu da te upucam, možda mogu ovo. Jel ovo funkcioniše? Vidi, upalilo je. Nisam očekivao. Vidio sam da mu ne skidam helte mecima i onda sam pomislio da ću moći... Aha, ja ne mogu prođem kroz ovo. Ovo je samo za ove ljigavce. Dobro. I onda sam bio svoj... Ok, mogu pokušam ovim nožem. Ali sam se već pomirio sa svojom sudbinom. Zašto mi je mutan vid? Treba uzme neki naočare sa dioptrijom. To je bilo malo nezgodno. Mislim, veliki kosmički borac koji mora da uzme naočare sa dioptrijom. Ovo je prilično velika stvar. Šta ako se popnem na njega i odatle ga pucam? Ako uspijem ikada se popnem na njega. Aman, potreba da... Pa ja nisam ništa skrivio. Sad u duše hoću nešto da vam i tekako skrivim ovim nožem. Aha. Mogu ja ovako do preko sutra. Ja slučajno sam bacio nož. Ovaj čovjek umre, bre. Bože svašta. Koliko mu je vetra... Ju. Pazi, ja imam granatu. A ti nemaš kako se odbraniš od iste. Tako da si gotov sad. A? Zašto me konstantno ljudi pucaju? Nema potrebe za time. Ali dobro, kad ste već zapeli... Kad ste već zapeli, nije nikakav problem. Ok, možda i jeste problem, pošto će me tema ubiti. Ok, ja ću da samo odem odavde. Ej! Ovo nije trebalo se desi. I neću vam predstavljati nikakve probleme. Hvala, doviđenja i prijetno. RFBA. Šta li je RFBA? Kao hteli su napišu roba, ali nisu znali da je F znači F. Gde ste, momci? Zašto mu ne skidam helte? Sad verovatno hoću. Ćao. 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 Trebalo je da bude ćao. U čemu je problem? A u čemu je tvoj problem da te samo ubijem? Ne da te samo ubijem, nego da te ja ubijem samo. Ok, ima ovdje još neko. Da, to sam znao. Ha, misliš da te ja neću naći? Evo mi ga novi brod. Bože, kakva je ovo krntija od broda. Očekivao sam mnogo bolje od mog novog broda. Čekaj. Zašto mi je maska preko mog prelepog lica? Cool, neka nasumična naracija koju ja zaista ne želim da slušam.
Generalno volim da slušam ove cutscene-ove i da gledam je zato što znam da je mnogo truda uloženo u njih, ali ponekad toliko nisam raspoložen za te stvari. Znam da bih naučio mnogo o priči da sam ovo slušao, ali... Naučit ću i sada. Nešto se desilo i... čovečanstvo nije baš u najboljem stanju. I ja sam se vratio od nekud da bi odbranio nekoga. To je ono što ja znam i pretpostavljam da ništa više ne bih naučio da sam gledao cutscene. Naravno, ja se nadam da ste uživali. Kao i uvijek, napišite u komentarima koju igru želite sledeću da probam, a do tada, ja vas pozdravljam.